Kada je na trećoj godini fakulteta došao u situaciju da napusti školovanje zbog nedostatka financija, Ivan je odlučio da život preuzme u svoje ruke. Mesto u bendu zamenio je nastupom na ulici, a novac koji mu daju prolaznici, zadivljeni njegovim talentom, postao mu je glavni izvor sredstava za život. Kako kaže, prvo je svirao u Nišu i to je bilo dovoljno za džeparac, a onda je krenuo na uličnu turneju po čitavoj Srbiji. To je, što bi se reklo, naišlo potpuno spontano. 9 godina se bavim muzikom, 9 godina tačno sviram gitaru. Po struci uopšte niti sam gitarista, što bi se reklo, po struci sam budući inženjer automatike, studiram na elektronskom fakultetu u Nišu. Daće Bog da završim fakultet uskoro. Međutim, ovo mi je, što bi se reklo, ljubav i vrlo isplativ hobi i ne planiram da prestanem ovim da se bavim bar još jedno par godina. Gitaru je naučio da svira sam, a kaže da ga je u svemu vodila ljubav prema ovom instrumentu. Danas, kada većina mladih zamišlja svoj posao u nekoj klimatizovanoj kancelariji, Ivan tvrdi da to nije njegov cilj u životu. Može da se zaradi. I vidite, upravo zbog toga što većina mladih to želi, šta znam, verovatno sam ja drugačiji od ostalih. Ja ne želim da sa 24 godine koliko imam zakopam sebe u nekoj kancelariji i do kraja života imam tih 20 dana godišnjeg odmora da mogu da odem na more ili da odem bilo gde. Ja sam na godišnjem odmoru bukvalno cele godine, a pritom zarađujem, putujem i jednostavno mi je lepo i mogu da kažem sigurno da mi je lepše od nekih mojih kolega. Svirao je u preko 30 gradova u Srbiji i, kako kaže, ne seća se da je u nekom gradu imao iskustva sa lošim reakcijama prolaznika. Svi vole da čuju dobru muziku, a za užičku publiku ima samo reči hvala. Poprilično dobro i to me zapravo iznenadilo jer nalazim se na raskrsnici, ne nalazim se na šetalištu, odnosno ne znam ni da li imate šetališta ovde. Zapravo stigao sam od autobuske do ovde, to je jedini put koji sam prešao u Užicu. Ljudi su stajali, snimali, ostavljali novac, sedeli su, pošto nema klupica, na ovim betončićima pored, na stepeništu, ljudi sa decom su stajali, šta znam, čak si malo i deci dopalo i tako. Poprilično lepa reakcija. Sledeća lokacija mu je Niš, grad u kome živi. Jer, kako on tvrdi, već je 2 nedelje na turneji i vreme je da se malo odmori.